mi je za onu doktorku. Ovo za drugu. Tako ovo mi je za sve. Zdravo, majka. Zdravo, sin. Oka nisam sklopio zbog one socijalne radnice. Ma što ti ona može? Pa nije ona je. Janjičar, ne uzimaju se deca tako lako. A vlada mi kaže da prekinem svaki razgovor s njom. A Petar opet s druge strane govori da pazim šta pričam s njom. Vlada, onaj kafeđija. Ma da, ima pizzeriju. Domaćin ti je to. Sine, vidjela sam onomat kad sam bila. Šta pričaš, gde si ti bila? Pa bi sedjela u kafani i pričala kad ste tražili pašće. O, majka, i ti svuda zalaziš. E, ali meni to smešta neko od prvog dana kad sam se doselio. Ja, šta misliš ko? Možda tvoj pokojni otac. Ruža kuja. Vidjela sam, ona bi da te uništi. Dobro, majka, znam, sve znam, ali ona je Anjina baba pušta. Ej, pa kolju se najrođenija neće tašta i zet. Šta ti je? Šta ti je ovo ispala? Otkud to tu? Zdravo i tebi. Sinoć sam sanio jedan čudan san. E, vidi, ako su to opet one gole žene s maskom, molim te, poštedi me. To je bio san. To je bio san. A znaš zašto? Ne zanima me. Sam bio toliko dobar da je morala da skine masku. Jao, Bože, molim te, poštedi me, samo da se sav ovo ego ne sruši na mene. Lovo, sinoć, to je bio jedan potpuno drugačiji san. Vidi, što se mene tiče, ti treba da nađeš psihijatra, a mene da ostaviš da radim ovdje. Nalazim se u svom stanu. Iz kupatila idem nazad u krevet. Tamo leži Tijana, smeje mi se, a usta je puna žita. Bože, da nije umrla. A vidi. Ako je umrla, to znači da ću morat tebe da oženim. Jer bole, mora da ima neku žensku figuru, razumeš? Prvo, uopšte nisi duhovit. Drugo, ja nisam na čiviluku da me skineš i oženiš. Treće, bole će imati previše ženskih senki umjesto normalne ženske figure. Četvrto, Tijana nije umrla. I peto, izađi iz moje kancelarije jer ja imam da učim ovde. Udahni da ne izdahneš. Jao, kako si ti danas duhovit, baš ti posebno duhovit. Ti stvarno misliš da ja ne znam da Marko to govori Loli? I znaš šta, taj san što si sanjao. Nemoj da brineš, Bole, tvoj sin i niko ti ga neće uzeti. Ja da brinem. Te bre, ja da brinem. E, ja sam Petar Malbaša, ja se ne bojim nikoga, ničega, razumeš? Ja da brinem, o s kim ja pričam. Da. Ništa ti ne razumeš, ništa. Gospođo, dobili ste izveštaj, sve smo vam objasnili. Samo malo, gospodine Radiću. Nešto mi nije jasno. Šta vam nije jasno? Pa nije mi jasno zašto niste tog Predraga procesuirali u postupku za maloletnike. Zato što mu je prvi prestup i nije znao šta radi. Znači, Toma Dugošija nije obezbedio potrebne mere zaštite. Veterinar je dobar čovek. I ja sam dobar čovek, pa poštujem zakon. I šta ćemo sad? Dobro, gospođo, stvarno nema potrebe da budete neljubazni. Ja nisam neljubazna. Samo se pitam od kada je na vama da donosite ovakve odluke. Eto to. Gospođo, mi radimo sve po zakonu. Utvrdili smo sve činjenice i shvatili da nema osnova za dalju istragu. Nisam završila. A ja sam rekao doviđenje. Ispratit ću vas, gospođo. Ujako ste neljubazni. Nisam završila. Yes. Ko je? Ja sam.
Koji ja? Znaš ti koji ja? Dobre, Marko, jesi stvarno morao da dođeš? No, nisam morao. Ali, razmisli. Možda bolje za tebe što sam došao. Šta ti bre, šta se šepuriš ko neki ofucani pound? Što ofucani? Ako si došao da mi kažeš da nemaš pare, molim te to da ostavi u pisanoj formi mom advokatu. E pa, pogrešila si. Izvoli. Šta je ovo, alimentacija? Pa da. Čovječe, pa ovo izgleda kao monopol, kao neke lažne pare, kao iz fotokopirnice, pa za ovo se ide u zatvor. Ovo izgleda kao da je neko peglao. Da, baš kao da je neko peglao. Mora si se mnogo namučio da bi ih doneo. Pa znaš šta, za malo da budu potrošeni. Misliš za malo da ti Gorica potroši? Dobro, ništa, ajde, očekujem isti iznos sledećeg meseca u isto vreme. Normalna stvar. Ja sam ti rekao, mene kad krene to samo teče. Vidimo se dole. Ne, ne, pusti, pusti. Izađi nam. Okej, ćao. Ćao. Mama, šta je ovo? Ovo je hitan uput za prijem u bolnicu. Neću da pričam o tome. E, Boga mi hoćeš sad. Ma nije mi ništa. Ta lekarka je budala. Ne znam ni što sam je slušala. Mama, ajde, molim te sad da mi kažeš šta ti. Uslupalo mi srce. Ja otišla da mi izmeri pritisak. Ona kaže, gornji visok, donji nizak i još kaže neki šum, budala. Ajmo. Gde? U bolnicu, mama. Ne, ne. Ići ću ja sama, autobusom, da prošetam malo. E, dobro, majka, evo ti ćeš lagano do bolnice da prošetaš, a kako će tvoje stvari? Koje stvari? Pa tvoje, mama, lične, za bolnicu. Ma ne zvala se ja Velibor kako ću da im ležim tamo. Ja joj lepo kažem, šalji me za Užice, ona zapela Beograd, pa Beograd. Dobro, mama. A gde ćeš? Pa ide po tvoje stvari pa da te vozim u bolnicu. Eto gde ću. Jo, šta mi radiš, Bože? Uopšte ovde ne dopada. Što se ne raskomotiš, bako? Zašto mi nismo u našoj kući? A sećaš se da sam ti objasnila da sam uzela stan da budemo zajedno? Da, ali zajedno možemo da budemo i u našoj kući, u Obrenovcu. Ali ja moram da budem pored Boleta. I moram da radim ovde, bako. Da. Dobro. Ništa. Onda ću ja da idem. Ne, ti ostaješ sa nama. Obećavam ti. Čim budem našla posao, uzet ću i lepši i veći stan. Kad ćeš da uzmeš Boleta? Uskoro. Vrlo uskoro. Halo, dobar dan. Ovde Mijona. Trebao bi mi trenutak vašeg slobodnog vremena. Imam veliko zadovoljstvo da vam predstavim revolucionarni proizvod. Reci ne štetočinama. Uz pomoć njega moći ćete da uživate u vašoj bašti bez krtica, miševa, pacova i ostalih životinja. A radi to? Da, gospodine. Nama se svakodnevno javljaju prezadovoljni kupci. Čak i jedan gospodin kupio i 20 aparata. Ovde je pizza Vlada Mijona. Okrenula si našu pizzeriju. Halo? Halo? Jel me čujete? Mijona, ovde tvoj muž i čujem odlično.
Halo? Ne čujem vas. Ne čujem. Halo? Bubi, gde si do sad? Gužva u saobraćaju. Dobro, si zamenio pare, daj. A, nema. Šta nema? Odletelo. Izgubio si pare? Nego? Dao sam ih Loli. Molim? Dao sam ih Loli. Bacio si moje pare uštirkanoj u džep. Slušaj, bubice. Nemoj ti meni bubice. Bolje da si ih u đubre bacio. Šta sad radim kad sam ceo dan isplanirala? Dugovao sam alimentaciju. A jeli? Pa što tamo nešto nisi lagao? Kako mene lažeš non stop? Šta ti sad nestalo inspiracije? Prvo, ja ne lažem nikada. A drugo, ti si njoj rekla da ja radim privatno, pa se onda ona okomila na mene. Jesam. Pa što si to uradila, bubici? Zato što ne mogu da podnesem da me više gleda sa visine. I, ti kažem nešto. Ja kad budem počeo da mlatim pare od ovog majstorisanja, morat ćemo malo da prištedimo za kuću, znaš. I za frizersku akademiju. I za bazen. I spa centar. Ili od mali spava. Opet. Dakle, vi mislite da se gospodin Toma dobro uklopio? Odlično. Od prvog dana. Na moje insistiranje je čak učestvovao i u priredbi našoj. A kakav je sa Janjom? Divan. Zaista. Janja je jedna od retkih koja uvek dođe na vreme. Divno je vaspitana, empatična. Voli da se igra. Da. Kakav je vaš odnos sa Tomom? Kako to mislite? Pa mislim, jel ga poznajete samo kao roditelja ili... Družimo se mi i privatno, ali to ni na koji način ne utiče na moj odnos prema Janji. Da. A ne razumem zašto pričamo o njemu? Zato što ga je neko prijavio Centru za socijalni rad. Hvala najlepše. Patkica je ko nova, ništa ne brinite. Izrašće perje ponovo, prijatno. Zete... Šta hoćete vi od mene, Ružo? Pa kako šta hoću? Ovo je moja kuća. Ma moja kuća, vaša je kuća. Dobro, vi mene kljucate dan i noć, ovako mi sedite nad glavom vaša. Evo, možemo da se selimo sutra, ne brinite. Pa dobro, nisam ja to tražila. Niste tražili to, niste to tražili. Ali ste tražili od socijalne službe da dođe, da preispita mene, da li sam ja, kako što kaže Ružo, podoban otac, je li tako? Kakva socijalna služba? Ti si potpuno poludeo. Šta ti je? Ne. Meni su se oči otvorile, Ružo, ja sve vidim. Nema mrene, nema katarakte, sve vidim sam. Zete, ja sam došla da ti kažem da ću da pokupim Janju iz vrtića. E, nećete vi da kupite nikoga. Janja je moje dete, ja ću da je kupim. A vi vidite tamo to vaše ludilo sa tim tamo socijalnim radnicima, pa se vi tako međusobno posećujete i to u crkvu. U crkvu tamo, pa sebi sveću da zapalite za to vaše ludilo. Ti si potpuno poludeo. Pa dobro, stvarno, kakva socijalna služba? Jel ti veruješ da bih ja to uradila rođenoj unuci, jedinoj koju imam? A, šta biste vi sve uradili da možete? Jo, Ružo. Jo, zato tebi treba psihijatar. E, možda. Možda meni treba psihijatar, Ružo. Ali ja nisam lud. Ne. Da. To je, mislim, paranoja. Imam odličnog terapeuta. Da. Idem po Janju u vrtić. Toma, lud. Što si to uradio? To je glupa vibra. Ti si glup. Sram te bilo, koki. Tužit ću te Dunji jer diraš mrava. Šta je bilo? Šta se ovde dešava? Gurnula me na put. On je ubio mrava. Smirite se oboje. Janjo, ajde sa Mijom u tunel da se igrate malo. Ajde, Mija, brzo, brzo. A ti sa Boletom tamo da se igrate sa njima. Ja neću. Odmah kad sam rekla.
Vi mislite da Janja nije agresivna? Nije. Ovo su deca i u vrtiću smo. Ovakve situacije su prirodne i dešavaju se svakodnevno. Dobro. Ti si maćeha! Zla teta koja ne voli mog tatu! Janjo, nije teta mislila ništa loše. Janjo, da te pitam nešto, a kaži mi, jel ti kod kuće dobijaš batine kada nešto pogrešiš, ha? Kaži teti kad te lepo pita, slobodno. Zašto režiš, pa nisi ti kuca? Ja sam kuca, spavam napolju i kazne me kad lajem. Ajmo svi brzo na ručak, Vesna vas već čeka. Ajde, Bole, Irena, ajmo svi. Mija, ajde. Polako. I šta kažete vi na ovo? Ja ne mogu da verujem da si ti to sranje stavila u naše dvorište. Ne psuj, čućete nekom. Ma boli me baš uo. Ovo je moja pizzerija. Jeste, pa sve je tvoje. Kuća, pizzerija, deca, ja, sinče, sve tvoje. Ne, još ja optužujem Tomu da je on kriv za krtice. A ti si iskoristila naše dvorište i još ćutiš. Ja sam samo htela da probam da vidim da li će da radi na paukovima. Sram te bilo, bre, sram te. Pa sram tebe bilo. Znaš, nisam ja uradila ništa loše. Hoćeš možda da te podsjetim šta si ti sve uradio Tomi, a? A sad se silno družiš sa njim. Alo bre, šta to tebe briga? Šta te briga? To je moja stvar. A nije bila moja stvar kad sam ja htjela s njim da se družim. Znaš ti šta pričaš? Ti je znaš šta pričaš? Pa ti si udata žena, sram te bilo! A ti si onaj isti kreten. E, molim te, pa mene bi lično bilo sramota da radim u call centru kao bednik i da lažem ljude. E, pa meni se dopada da radim u call centru. I pošten je posao. A ti si ljubomoran. Ja ljubomoran. Pa evo, na šta sam ja, majke, ti ljubomoran. Vama je valjda jasno da ona sve ovo izmišlja. Ja sam dobro čula šta je dete rekla. Ma dajte, molim vas. Pa ona je dete sa bujnom maštom. I sami znate kako odrasta sama sa ocem. Koliko vidim, vi ste baš nešto vezani za njenog oca. Ja ne razumem u čemu je problem. Od kad je zabranjeno družiti se sa nekim? Koliko vidim, ja vašu pomoć neću imati. A vi nemojte da se ljutite. Ja samo radim svoj posao. Doviđenja. Koliko je dosadno. Šta ima kod tebe? Nema ništa da me pitaš. Ja sad spremam ovo sve, idem kući da učim. Učiš dan prije ispita, pa znaš šta kažu? Mislim, možeš biti opuštena, sigurno padaš. Jo, puno ti hvala, podrško moja, sve moje na svetu. Šta ti je, bre, idi kod mene tamo kući, s Boletom naruči neku kinesku hranu, lepo, slatkiše, opusti se, razumeš? A koga ćeš ti da lažeš za to vreme? Zvala me jedna riba, pa idemo na neku večeru. Pazi, ona izabrala restoran. Restoran? Čekaj, ja sam mislila da te tvoje ribe samo znaju motel da odaberu ispravno. Kakav motor, prisa, kamion, džjebre. Petar Maboša spava minimalno u 4 zvezdice. O čemu ti pričaš? I znaš šta te nikad nisam pitala? Kako te ne mrzi da stalno izgovaraš puno ime i prezime? Ajde, ne, zavruđujem. Ko, ja tebe? Ode. Ja, pazi, ta riba, stvarno mi se ono svidava. Ona mi je sve opisala ono kako nam je bilo, razumeš? I kaže da je to bio vrhunac. Da ona posle toga nije doživjela ništa ni slično tome. Ja. Tako da mi sve ukazuje na to da sam to bio ja, ja. Bože, uzmi me dok sam mlada, molim te. Jedino mi je čudno što se Janje ne seća. I nemam broj. Veliki advokat se uplašio sastanka sa nekom davno prežvakanom jadnicom, a? Pa znaš šta, Petra, ja sam više očekivala od tebe, stvarno. Ne zaboravi Boleta. Ne brini. Šta ona samo što se sače? Ovaj razgovor izgubio svaki smisao. Ne. Ti si se potpuno izgubila, potpuno. Sram te bio. Dobre, kako sram je bilo, ostavila si kuću, ostavila si djecu, ostavila si mene. Zašto? Zašto? Da bi tamo radila neku...
Pričamo danas o tome. Recite mi, kako ste vi? Jeste se privikli na novi kraj? Pa ovo je moj stari kraj. Pa da, na to sam zaboravila. Da. Stari kraj i stare navike. A koje su to stare navike? Vi znate da ja ponekad samo pratim ljude. Pa dobro, to vam je posao da pratite ljude. Ne, ali i ovako privatno, za svoju dušu. A koji su to ljudi koje pratite? Dobro, ja se ne morate brinete, nisam lud. Ne pratim ja ljude koje ne poznajem. A zašto pratite ljude koje poznajete? Jeste pratili nekad možda mene? Ne. To vam posla. Pa u poslednje vreme pratim Mionu i Vladu. Ko su Vlada i Miona? Pa Vladimir Bambulović, moj kum, i njegova žena Miona, što? Je li ih poznajete vi? Ja stvarno ne bih smjela o tome da govorim sa vam. Ne, ali čekajte, ali vam to sad smeta zbog mene? Ja sam profesionalac, meni ništa ne sme da smeta. Ne brinite, Zdravko, rešit ćemo. Rešit ćemo sve vaše probleme, ne brinite. Ćao. Ćao. Uđi. Nadam se da je okej što sam ovako iznenada se javila i došla. Ma naravno, naravno. Ajde, sedi. Hvala. Hoćeš nešto da popiješ možda? Ne, hvala ti. Ne mogu. Želela sam ovo da ti kažem uživo. Šta je bilo? Šta je? Nije valjda opet neka tuča u vrtiću? Pa, bilo i toga. Ali dolazila je ona socijalna radnica. A šta se desilo? Pa... Ja sam joj rekla sve kako jeste, ali onda se Janja pobila sa Kokijem i počela je svašta da priča. Šta, počela da izmišlja nešto kad ne treba? Ma da. Rekla je da jede granule, da spava napolju, da je pas. Mislim, bilo je jasno da se dete šali, ali ova žena je sve vreme nešto zapisivala i... Hvala ti u svakom slučaju. Hvala ti. A ko ti je to uradio? Ko bi drugi? Ruža, 100%. Jesi siguran? Znači, čim sam joj rekao da treba da izađe iz kuće, ona mi nakačila socijalnu službu. Ni 10 dana nije prošlo. Kakva žena? A šta je s tobom? Što? Nije mi ništa. Daj, Dunja, znamo se. Vidim ti u očima da imaš neki problem. Slušaj, moja ludila sa tvrdim su svakodnevni problem, tako da o tome više ne vredi ni pričati. Sad ti imaš problem i zato sam tu. Nevolji se uvek smeju lice. Biće joj teže. Tako je govorim. Vega moja.
postavila. Nisam znala da ćeš doći. Pa nisam ni ja znala da ću da dođem, ali evo tu sam. Pravila si givanic uveč. A šta je vama dvojici? Jel se razvodite? Ja neću da budem sa njim. A ja hoću da ostanem kući, ali da ti budeš tu. Dobro, jel vi svaki dan razmišljate samo o tome, a? Ne, razvodimo se. Ja samo moram vašeg oca da naučim pameti. Kako? A nećeš uspjeti, on nema kapaciteta. Ma, veruj mi, prebrodili smo mi mnogo gore stvari, pa ćemo i ovo. Ajde, jedite sada. Dobro, šta je tebi? Ovo je tata napisao kad je pomagao Fikiju za domaći. Pročitaj. Dobro, a jel možemo pre toga da je pojedete nešto? A? Gdje? Kakva je gibanica? Da možeš malo? Naša Miona, žena i majka jednom takva biva. Nema bolje gibanice i lepšeg osmeha od njenog. To smo mi, Bambulovići. Bušni smo, svuda idemo kao ban, stalno se svađamo. Ali ponosni smo na to što jesmo. Imam plan. Kakav plan? Popisujem se sa Kijevom. Raspilavila se na onaj Ćaletov sastav. Ako hoćemo da ih pomerimo, sad je pravi trenutak. Ja njega ne krivim, znate. Jer on kad popije, on je onda malo
naprasit, ali mislim da će se to sve rešiti za par dana i da će me ponovo zvati da se vratim. Znači on... Kad se otrezni, da. I pije. Ćale, veruj mi, zove je danas, molim te. A što ona mene ne zove? I što baš danas? Ćale, danas ubodaš trojku iz prve. Bez koske, veruj mi. Nemoj, molim te, da si me zobrazo radi konju jedan. Ćale, danas je taj dan. Ja ću da zovem Mijanu. Pozvaće me lepo na večericu ovde kod nas i zajedno ćemo da je ubedimo. Hoćeš? Ali molim te, Bubi, pred uštirkanom ni reči. Ona će odmah da umeša njene prste u sve to. A ti hoćeš da ja razgovaram sa Mijonom da ti proda ili pokloni svoj deo placa, tako? Ne. E pa neće moći. Reći ću Mijoni da ti ne proda, čak ni ne pokloni svoj deo placa. Jel? Da. Zvala te Tijana, Tijana Bolotova majka. I? Hoće da mi uzme Bolot. Šta ću tebi opočeo? Malo sam se samo našminkala. Čekaj, meni nije jasno, zašto bi se ti šminkala kad tebe tvoji kupci ne vide? A zašto ne pomisliš da imam razlog? Gde ćeš ti sad? Idem po svoje dete. Ako? Onda budi, samo se ljubaj. Hoću. Budi, ko ti brani, budi. Nema više ko da mi da brani. Hajde, ništa. Ništa, idem. Ja idem, imam, moram sad nešto unutra da zapržavam. Aha, super. Cince! Cince!